Mene zanima jedna stvar. Kako je sad, nakon ovog svog tvog uspeha i ovih dešavanja, ti kad uđeš u restoran, da li su konobari u fazonu, evo ga ovaj burazer, znači kujnja mora da kida sad. Pazite šta radite ljudi, evo ga snima. To moraš pitaš njih pre svega. Ja bukvalno kao sad što sedim s vama, obraćam pažnju samo na vas, iako tu sad imaš 4-5 ljudi, oni za mene ne postoje. Tako ja da ne primećujem nešto preterano šta se dešava okolo. Ni gledam samo hranu, Boris, pusti ga duši u hranu. Fokusirao sam na posao. Znači, posao, voli kako to kažem. Vidi, uzmi kameru i probaj da snimiš ovo što ja snimim. Brate, ti sam rekao da je lako, ja ne mislim uopšte. To je veliki. Znači, ja vrlo znam da to je prilično teško, pogotovo što je tvoj format ultra slobodan, u smislu da ti i potenciraš da nemaš katove, nemaš mnogo jak edit, što je meni cool. Neko će da kenja, neko ne, ali na kraju dana to prolazi i ti to dobro radiš. I samim tim što je takav format, određenu drugačiju ciljnu publiku gađaš, što je meni opet cool. Gađaš malo stariju ekipu, gađaš ljude koji su van Balkana, koji su naši ljudi, meni to sve do jaja. I to nije lako. Znaš, ljudima bude neprijatna tišina. U videu kad ćutiš, nekako ima ljudi podsvesnu potrebu da nešto moraju da kažu, da dokažu. Ti napraviš to ćutanje, tu tišinu kao da je normalna stvar, kao što u realnosti jeste normalna stvar. I meni je zato tvoj klip cool. Ja kad ćutim, ja jedem. A da ti nikad ne pričaš kad jedeš? Ja primetio sam... Pričam kad jedem. Pričaš malo, ali brate, uživaš u hrani, baš si ono gurman, mislim. Pa volim, brate, da jedem. Mislim, ono logično, čovjek od 145 kila kaže da ne voli da jede, ono.